Gradska organizacija Saveza slepih Smederevo organizovanjem tribine uključila su u obeležavanje Dečije nedelje. Stručna predavanja namenjena su članovima organizacije, ali i predstavnicima drugih organizacija iz Srbije koji su učestvovali u radu tribine. Porodica je osnov u razvoju svakog deteta, a posebno deteta sa smetnjama u razvoju, pa samim tim i slepog i slabovidog deteta. Bez podrške porodice ova osoba teško da može da postigne bilo šta, a ne neki veliki uspeh kakav naša deca i uopšte slepi i slabovidi ljudi inače postižu. Ovo je samo jedna od aktivnosti Gradske organizacije slepih u Smederevu koje realizujemo u saradnji sa Savezom slepih Srbije i resornim ministarstvom, a želimo da time pokažemo i prikažemo konkretno kroz ovu temu javnosti koliko je porodica bitan faktor u razvoju slepih i slabovidih osoba. Tema je jako zanimljiva, interesantna i aktuelna s obzirom da se radi o najmlađoj populaciji naših članova i mi ćemo pokušati da na jedan stručan način objasnimo i potrebu i specifičnosti slepe dece u uslovima van institucionalnog smeštaja, i to je nešto sa čim se suočava veliki broj porodica u Srbiji. Tihomir Nikolić, poverenik za obrazovanje i zapošljavanje u Savezu slepih Srbije, govorio je o ulozi te organizacije u obezbeđivanju podrške porodicama sa slepom i slabovidom decom. Mi moramo da osnovimo da imamo specijalno obrazovanje, ali inkluzivno mora da dobije sve kvalitete specijalnog obrazovanja. Nastavna sredstva, pomagala koja su potrebna u radu detetu da bude ravnopravan u školi, zato on ne može da ima pisaću mašinu koja se svaki čas kvari. Ta mašina mora da radi u školi svaki dan i da bude uvek ispravna. Ne može da se, on mora da ima uslove da može da snimi, ako ne može da napiše, da zapiše nešto, on mora da ima uslove da može da snimi, on mora da ima uslove da se obuči da kuca na kompjuteru, kako mi to kažemo, naslepo, znači sa svih 10 prstiju. On mora da ima uslove da se obuči za samostalno kretanje, da može da razvije tu sposobnost, pa ako je razvije, razvije, ako je ne razvije, ne razvije. On mora da se bavi sportom, da fizički izgleda kako treba i da dostigne neki pun fizički razvoj, bez obzira na to što ne vidi. U radu tribine učestvovali su predstavnici Centra za socijalni rad u Smederevu i roditelj slepog deteta Zorica Kuzmanović, čije dete je uključeno u proces inkluzije u okviru redovnog obrazovanja. Ona je predstavila svoje lično iskustvo i govorila o trenutnom stanju deteta i njegovim potrebama.